3 sata što normalno sa mnom hodala do pila Cedevitu i do hotela. Si zaboravila, imaš li blackout ti možda? Možda. Ti se toga ne sjećaš? Ne. Nikako, ništa? Ne. Onda dobro, onda tu greška. Ti si jutros kada je došla pizza, ja ti donio pizzu. Ma što ti mi dala pizzu? Pa zato što smatra da ti niko neće donijeti pizzu, ti sama kako tamo... Kako ti znaš da neće? Pa dobro, spavala, slici kome šta rekla, bilo šta rekao. Smatrao sam za neku jebenu dužnu da ti donesem pizzu. Donio sam ti pizzu i ti, a vidiš, donio si mi pizzu, a zašto si mi donio pizzu, ovo ono, tam ti vam, ti pričali još. Rekla si mi jednom, dva puta da me voliš, ajde, ja ti uzvratio sve. Pa, ali bilo iskreno što si mi uzvratio. Pa jeste, ja tebe volim. Ali šta ti ja radim, dečko? Pa ništa. Pa šta je problem? Ne, meni nije to problem. Pa ne, lagana distanca, sve okej, okay, normalno. A što? Šta što? Što? Šta što? Pa što lagana distanca, ne razumem te. Pa zato što smatram da ne trebamo biti zajedno. A zašto tako smatraš? Zato što smatram da sam ne otišao u kanal, ispod kanala sam momentalno. A, ma kako si ispod kanala? Ispod kanala sam. Kako si ispod kanala? Zato što ti, znaš kako oni tebe tretiraju. Jadna Viktorija pod lijekovima, ne zna se ni postaviti, ja ponašati, ona uopće ne zna šta je njih snašla, a ja tebe iskoristavam. Ja pijem lekove za umirenje nerva. To što ja spavam, to je nešto drugo. Ti lekovi nisu za spavanje. Da, ali mi ne... to ti ono što sam ti ja prišao već prošle nedelje. Ali meni od jutra snađaju ne lekove, dali seksa. Su mi sater. Sad su mi dali. Nisi skontala. Mi nismo trebali imati nikako seksu u prošle semisi. Pa dobro, semisi. Ali ne možeš... Ali smo imali i ja dobio još jači štembilj. Ja dobio štembilj. Ali ti ne možeš da dobiješ štembilj na osnovu 5 ljudi i kamere. Ja sam ali tako žmudala i to, pa ne može da se šalje tako ako ne, nije tako. Ne, znači čega se šalje? Zato što ti na sve to što su ti 5 ljudi kenjali, ti na sve to kažeš, glavni onaj kenjator, znaš ti, je sve bilo u pravu. Da, i onda ti daš, onda ti daš pečat. I rekla onda mi je kako sam ja s ovom pričala da je ona u tebe zaljubljena. Kad sam ja s ovom pričala da je Sandra Rešić u tebe zaljubljena? Molim, šta? Kad sam ja tebi rekao da je Sandra Rešić u tebe zaljubljena? A ko te pitao za to? Sandra Rešić je od nekog čula u kući. Dobro. Da sam ja sa tobom pričala kako je ona u tebe zaljubljena. Daj mi tu vodu malo. Ma dobro, to, znaš šta, to je sitnica, ba. I najbolje se pravdaj, Sandri, nije Sandra, nisam pa, tako rekao. Pa morala sam da se pravdam. Pravdaš se osobi koja će te naroštiljati na najslađi način. Koja se druži s tobom samo zarad realitija. Ona se druži sa Dejanom, jer je Dejan sada favorit, a družila se s tobom na početku dok si ti bila favorit, dok si ti imala ono što si ispričala. Ona se ne druži s tobom zato što ona stvarno misli, Viktorija, sutra ćemo na kavu. Ona se s tobom druži samo zato što hvata se ko neki krpelj tamo gdje je prestižno, gdje ima kadra, gdje ima priče, gdje ima kao neke podrške i to, gdje može da upadne u priču sjeti. Neku, kao dobra prijateljica. Dobro, mani tu pičku maternu, vjeruj meni. Sjeti. Ta ne želi nikom toliko ekstremno dobro, ta gleda samo svoje dupence. Koje dupence? Ja ti kažem. Ma Viki, nema Boga, ne može biti zajedno. Ja ti se ne stanova... moramo, dobro. Koja? Jesam ja tražila kombinaciju za njih podala? Nema ni kombinacije, ja ničega. Jesam ja tražila kombinaciju. Jesi istražila, ali nema kombinaciju. A zašto? Zato, Viktorija. Zašto? Zato što sam s tobom očeo dovoljno u propast. Otišao sam u propast, vidi, ajde šta sam izgubio onaj ugled, što sam bio ugled, ono kao šmeker, momak iz Švice, mlad, sportista, ovo ono, zajeban preseljak tamo vamo. Ajde što sam to izgubio? Nego ja sad još idem u pravac, vulgarac, primitivac, ženomrzac, psihopat, dobro nisam još psihopata, za sad još nisam, ali sam bolesnik, seks manijak. Ne lupaj. To dobijam. Iskorištator. Pa, tako ispada. Ne, iskorištator u smislu svega. Još čak ne i seksa. Još mi se prikačuje da te za sve iskorištavam. Otjerajte se u pičku maternu. Vidi, meni niko ništa ne može, ali tebi može. I plus toga sam kurvar. Na sve to. Pa s kombinacije. E, to jesam. Muška kura, imam to u sebi. Ima neki zvrc. Pa dobro da gledaš, nije problem. Ja gledam, šta je problem? Pa ne znam da li nije problem ti razbila curi glavu. Pa dobro, naravno, zato što smatram da mi radiš iza leđa. A ne moraš ti njoj lom glavu, ti teoretski meni traš. To jest, ne moraš ni ti meni lom glavu, ti meni vrati na neki način da me zaboli i kraj pa, priče. Pa e, sad ja tebi lomio glavu. Nisam, ja spavao preko puta s onom plom, pa tebe boli. A onom sam razbio glavu zato što on se meni... Ali ti misliš da ja neću da ti vratim. Vidi. Pa vrati. Pa dobro, ti flertaš sa šao malo, hej, gdje si, ono, smješkaš se, nisi ti kurac, ba, eto, vratila si, ako ćeš po tome gledala... Ali tebi to ne smeta. Nije te zabolilo.
Pa nije zabolao to što ja, ti to radiš, eto, čisto da bi mi vratila. Ali ako ti znaš... Pa dobro, onda, ako nije onda, ali ti bilo onda neka, onda je to tako suđeno. Šta da kažem, ja tako razmišljam, matematički razmišljam. Jer pusti srce, srce mene izjebalo 1000 puta. Šta ti kaže srce da vidim? E, zašto ti sad tako ponašaš malo prije, onako, nema smisla, vjeruj mi, molim. Čekaj, idimo ovdje. E, vidi, ja... Šta se mi dogovorili kod organa? Ovaj puta neću pokleknuti. Šta se mi dogovorili? Ovaj put neću pokleknuti, ja ti kažem. Šta smo se dogovorili? Sve smo se dogovorili, ali nema više cile mile. Nema, pusti mene. Nema, Viki. Ne slušam, ja slušam kakav je meni imić. Kakav ti imić? Dobijam imić, druže, znači, reće ljudi, pokazat će u mene prstom kad budem izašao, reći vidi onog manijaka. Ma vidi onoga, jeste, da. Vidi onog bolesnika što spava, što opstiš turom dok spava. Pa ja ti kažem. Nemoj, molim te, Viki, stvarno. Volim te ko Boga, ali nemoj, molim te. Nemoj. Molim te. Ovdje ne. Ovdje smo u kanala, druže moj, jebala si mi majku. Gdje? Ja to. Vidim. Ne, ozbiljno, ali nema šanci. Ne lupaj. Marko. Vjeruj meni. Marko. Evo, a nemoj se ti plašiti, ja neću ni s drugim ništa. Ja ću sad da budem sam, životem. A ti radi što hoćeš, eto. Nek ti na čast, ti cijepaj. Evo, da, radi što hoćeš. Pa stvarno radi što hoćeš, stvarno tako mislim. Nemoj, samo molim. Imaš li žvaku? Ja te... Ajde ti meni, ali vjeruj meni biti. Znaš šta je meni gore? Evo života, znaš gdje ćeš ti mene? Ti ko da radiš to da bi me što više povrijedila? Slušaj, ti će, znaš koji je scenarij? Pazi scenarija. Ti mene ovako grliš i pokazuješ mi ljubavi. I ja to primam normalno. I onda tebe prebaci za 15 minuta i onda ideš s drugim. Bolje mi je ovako da se distanciramo. Pa tako je bilo zadnji puta. Grlila me 15 minuta do sranja. Grliš ne, me. Kako nije zadnji? Ne zanima mene niko. Ne, ali sjećaš zadnji puta. Aha. Tako u WC-u grlila me, ljubila me, ovo ono, sve. I nakon 15 minuta prije sranja. To meni gore. Bolje da se distanciram na 3 dana. Vjeruj meni. Vjeruj meni. Bolim te. Stvarno ne mogu više s tobom ništa. Stvarno ne mogu ni sada dok spavam. Ne mogu ni s tobom ni spavat. Ne mogu ništa s tobom. Zašto? Zato što piješ medikamente. Ne pijem, ne donose mi. Kurac, spavaš po cijeli dan. Pa ne, to spavam zato što ne mogu da idem na emisije. Zašto ne možeš? Ne donose mi medikamente od jutros. Stvarno mi ne donose, zato što padam u nesvest i ne donose. Mm-hmm.